Poštovanje svima. Evo da se predstavim, ja sam Srđan Žunić za one koji me ne znaju. Inače sam učesnik i jedan od organizatora ovih protesta u Beogradu protiv ovog režima. Pa ujedno da vam objasnimo, pošto su stigle nove kazne, evo sad smo bili u stanicu policije da ih pokupimo, o čemu se radi. Ako može samo neko da mi potvrdi da li ima ton, jer malo pre nije bilo, okej, sad se čuje, okej. Pošto ne mogu da verujem, znači da su i to počeli da rade, znači da blokiraju i live i zvuk i sve, ali dobro. Oni rade svoje, mi radimo naše. Šta hoću da vam kažem? Hoću da vam kažem da je ovo velika sramota. Ova kazna je pisana za onaj dan kada smo se okupili ispred Skupštine protiv pederastije i gej parade. Pazite sad ovako. Znači, ovo sad ispada možda da država jasno stavlja do znanja koje su vrednosti. Znači, do juče, preključe i proteklih godina to je čak bilo i dozvoljeno. Znači, bio je skup i kontraskup. Bila je podrška tim smradovima, pederima i bilo je kontra protest vezano za to. Sad, ono što je jako bitno, znači, tog dana nije bila blokada saobraćaja. Znači, izmišljena priča, izmišljen osnov po kojima se piše ova kazna. Sad, ono što je isto jako bitno, radi se o ozbiljnoj zloupotrebi policije u službi režima. Kada to govorim, objasnit ću vam zašto. Meni ovde piše, znači, da je neposrednim opažanjem, pa neki Sekulić Nikola je ustanovio, znači, da sam ja tog dana bio tamo i da sam uradio saobraćajni prekršaj, a to je kao da sam stojao na kolovozu i blokirao saobraćaj. Prvo, to je neistina. Druga stvar, tog dana nije bila blokada saobraćaja. Treća stvar koja je jako bitna, gospodin koji radi u gradskom SUP-u za javni red i mir nije stručno i akreditovano lice koje može da ustanovi da li sam ja bio u saobraćajnom prekršaju ili nisam, jer on nije, ono što se kaže, stručan i relevantan da to procenjuje. On se bavi javnim redom i mirom u Beogradu, znači policijski inspektor, nije saobraćajni policajac. I treća, to je četvrta ili peta već koja stvar, jako bitno, nikada meni nije niko prišao da ustanovi moj identitet. Znači, kako je moguće da se prema meni vrše ove represalije, ovo nije prva kazna, verovatno ni poslednja, da jednostavno nikada niko nije prišao, znači da me legitimiše na lice mesta, da mi na lice mesta prvobitno izda upozorenje, znači da se ja nalazim u nekom saobraćajnom ili bilo kom drugom prekršaju, to su po zakonu dužni, a kasnije, znači, na lice mesta, ukoliko ja i dalje odbijam da stupim po naređenju ili ti po upozorenju, da imaju prava da mi pišu kaznu ili bilo šta. Ali da, pišu kaznu, ali i saobraćajna policija. Sad ovako, pošto sam ja sad imao ovde kulturnu raspravu sa ovim ljudima ovde u policiji, koji mogu da kažem rade svoj posao, da kažemo u skladu sa zakonom, jer oni dobijaju podatke operativno putem dopisa i putem, nećete verovati, znači dobijaju informacije o nama, kome da pišu kaznu putem SMS poruka. I sad gledajte ovako, ja sad njih pitam, ja se izvinjam, kako je moguće da se meni piše kazna ako niko nije ustanovio moj identitet? Oni ponovo, znači ovo je drugi put, da potvrđuju tu priču. Ovo sad što vam pričam, znači ukoliko ima interesovanja, ja to mogu pustiti u javnost jer sam ih snimao nakvarno. Oni kažu, pa to je, kaže, ova nova tehnologija vezano kao prepoznavanje lica, ovo ono, Huawei, vamo tamo. Zamislite. Mislim, ne znam, moguće da to funkcioniše. Zanimljivo, to ne funkcioniše kad mene pokuša neko da ubije tamo na platovu ispred Skupštine, ispred štićenog objekta gde je toliko pripadnika policije, koja je i u uniformisanom sastavu i u civilu, vamo tamo, onda taj sistem kamera za prepoznavanje takvih lica ne funkcioniše. Evo, već mesec dana nije utvrđeno koje je to lice koje mi je direktno pretilo na život. Kao druga stvar, znači, čekajte, vrše se zloupotrebe. Pre neko veče, po završetku krsnog hoda,
jedna starija gospođa koja je svakodnevno tamo ispred Skupštine je dala intervju za Srbin Info, to možete naći na njihovom YouTube kanalu, da ima ljudi koji su dobili preko 20 ovih kazni. Preko 20 ovih kazni. Ona, ja mislim da je dobila 17. Kako je dobila? Time što inspektori, da bi ugušili to i da bi vršili presiju nad stanovništvom, oni čekaju te starije ljude koji se tamo okupljaju. Svako ima svoj dobar razlog, a globalno svi su tu za dobrobit svih nas. Ono što se kažu, kad krenu kućama, onda ih oni zaustavljaju, pa legitimišu, pa im slikaju lične karte, pazite sad ta vrsta bezobrazluka, slikaju lične karte i onda tako, kada stoje tamo, bezobrazno, uzmu i kao, aha, vidimo, ta žena je večeras došla, da bi mi ispunili kvotu, da bi se dodvorili Vučiću, jer je naredba da se uguši taj protest. Jer mi nije jasno, ja ne mogu vama da opišem koliko država je posvetila pažnju za toliko smešan broj ljudi koji se tamo okuplja ispred Skupštine. Znači, ljudi tamo, maksimum dođe sada u ovom trenutku 30, 40, nekad 50 ljudi. Uglavnom sad možda ih ima, nema ih više ni od 10, 15. Ali toliki fokus, znači da je to prioritet za ovu državu, da šalje toliko pripadnika policije, da je to strašno. Znači, ja ne znam, znači, da li se oni toliko plaše cele ove priče, to mi nije jasno. Ali šta hoću da nastavimo ovo za gospođu? Znači, oni tako uhvate na kvarno, slikaju im lične karte i onda im pišu tako. I to, pazite sad, to su uglavnom i neki ljudi penzioneri, vamo tamo, sutra nemaš da platiš kaznu, ili će biti zamenjena za zatvor, ili će da ti šibnu izvršioca. Pa neko, na primjer, za tih nekih 100.000 dinara, 200.000 dinara, koliko će imati da plati, postoji teoretska mogućnost da će sutra, preksutra, moći čak i izvršilac da mu uzme stan ili kuću, kao što nije bilo i isključenih događaja da za neke smešne pare su ljudi ostajali bez svoje imovine. Tako da vidite kako, eto, režim radi, znači na kvarno, bezobrazno, da se uguši bunt, da se uguši sve ono što se kaže vezano, jer mi imamo ono što se kaže zakonska prava da iskažemo svoje nezadovoljstva prema ovom režimu. Ovo sa blokiranjem saobraćaja, to je jako smiješna priča, zato što, pazite ovako, šta je konotacija blokiranog saobraćaja? Nama tamo izađe policija sa obe strane Skupštine, znači jedno vozilo je ili dva na raskrsnici prema Bulevaru Kralja Aleksandra, Takovskoj i Kneza Miloša, a druga vozila su prema Trgu Nikole Pašića. Znači, policija blokira taj saobraćaj i to na neki način postaje pešačka zona. Ako je policija blokirala saobraćaj, koje su onda osnove, ako ja stojim na tom putu ili sam prošao samo od strane Skupštine do strane parka Pionirskog, da ja mogu da budem u prekršaju. Nego to je fora, samo piši, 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 jer i ovi ljudi časni u policiji ovde, koji pišu ove kazne, vidi se da i njima sramota. Jer, pazite, to je protiv nekih, ono što se kaže, profesionalnih kodeksa. Jer saobraćajac koji nam sada piše kazne za da kažemo, navodno učinjeni prekršaj, on piše na osnovu podataka i svedočenja policijskog službenika iz gradskog SUP-a ili Stari grad, a u većini slučajeva je to glavni gradski SUP 29. novembar ili ti Policijska uprava za grad Beograd od pripadnika javnog reda i mira. Znači, nije, što nam piše kazne, nije on taj koji se potpisuje i kaže da ja stojim iza toga, ja sam stručan da procenim da ste vi tog dana bili u prekršaju, da sam ja ustanovio vaš identitet, da sam vam ja napisao kaznu i protiv takve kazne, iskreno vam kažem, vi možda se žalite, ali nemate osnov. Ali za ovo ima mnogo ljudi koji su poslušali tu neku inicijativu da pišemo te neke prigovore, gde ćemo u narednom periodu, a takvih ljudi je, pa ne znam, oni su mi sad rekli da je preko 1000 ljudi u ovom ciklusu sa ovim kaznama i koji se vrte. Neki su dobili po par komada pa su odustali, a ove ostale, verovatno, sad to ide turnus i ovi koji se
ne pojavljuju, oni dobu kaznu. Pa nema veze, kako sad ti da dokažeš da li si bio? Oni navodno kažu kao, pa postoje tu neke slike. Koje slike? Ne razumem. Šta znači slika? Da je mene neko lice iz neposredne blizine uslikalo, da me vidi da li sam ja bio tipa na nekom koloseku ili bilo šta. Tako da to su neke stvari koje su jako loše. Ja sam ovim ljudima lepo objasnio. Znači sutra, preksutra, smenit će se ovaj režim. Mnogi će se pokrenuti da se preispita rad, odgovornost i da li su svi pripadnici radili u skladu sa zakonom ili u skladu sa ono što se kaže naredbama režima, a i neki čak i privatno to rade, ono što se kaže da bi se dokazali, da bi dobili neka unapređenja vamo tamo, pa su besni psi na ulici, sad ćemo mi ovo, sad ćemo mi ono. Tako da eto narode, još jedan razlog što će Srđan od ponedeljka tamo lepo da postavi šator, što se kaže busiju, utvrđenje, pa polako da pozivamo ljude, da se pre svega kao narod ujedinimo, da vidimo da li će neke pokreti, organizacije, vamo tamo, čak možda i neke stranke da nam se priključe, da odvojimo žito od kukolja i to javno da kažemo u javnosti, da znamo ko je bre na strani naroda, ko radi na strani interesa naroda, a ko je na neki način Vučićeva podguzna muva, ko dezavuiše ovaj narod, šeta ih tako po ulicama, vamo tamo, jer pazite, nemojte pogrešno me shvatite, ali svi protesti gde mi kao šetamo, vamo tamo, do sada je dokazano da nemaju nikakvog efekta, niti bilo kakvu alternativu, tako da po meni svi protesti u budućnosti bi trebali da samo bude predmet okupljanja ispred Zmijarnika, to je predsjedništvo Srbije, jer svi naši problemi, i privatni, i globalni, i državni, i internacionalni, kreću od tog smrada Aleksandra Vučića, tako da eto, ja ću probati da pokrenem tu inicijativu. Nećete verovati, evo i time ću da završim, od kad je to krenula ta priča i propaganda, znači nećete verovati šta doživljavam privatno, znači poruke, kao šator dobri saveti, pa se uzbunila ta neka, da kažemo, opozicija, kao šta ti tu radiš, kao šta ti zamišljaš vamo tamo, iako ja nemam stranku, ja nemam pokret, ja sam samo hteo da napravimo formalno udruženje gde bi konotacija bila Ujedinjenog naroda Srbije i da tako transparentno, nema vođe, nema nikoga, nego da transparentno se dogovaramo u toj nekoj, da kažemo, virtualnoj grupi, koji su naši strateški interesi za koje ćemo se boriti najpre kao institucionalno, iako ta institucionalna borba u Srbiji ne postoji, to je samo traćenje vremena, ali lupam sad, kažemo, statut u grupi je da želimo pravo na izbor vezano za vakcinaciju, znači ko hoće, hoće, ko neće, neće, ali da narod ima pravo za izbor. Izglasali smo kao većina u toj grupi, time se bavimo na ulicama i to je to. Znači, to je cela ta priča i konotacija, ali ovo šta se dešava, verujte mi, znači, toliko da se narod uplaši, ne narod kao narod, nego tako neki ti pokreti, te neke stranke, vamo tamo, oni sebi valjda daju to neko, ne znam, autorsko pravo, znate, oni imaju, kao, pa, znaš, kao ti sad hoće pljuneš na naš dugogodišnji rad, na našu infrastrukturu, na naše ulaganje, investicije, vamo tamo, pa rekao, dobro, sve je to full, ali gde su vam rezultati, ja ne razumem, znači, ja ne pravim stranku, ne pravim ništa, nemam, ja samo želim da pozovem narod da se ujedini oko istih ciljeva, a to je smena ove vlasti i to je to. Znači, ko će posle... Gledajte još jednu stvar. Vučić trenutno može da radi u Srbiji šta god hoće. Najiskrenije vam kažem, jer mi zvaničnu opoziciju nemamo. Mislim, imamo razjedinjenu opoziciju koja je puna podela, kompleksa, sujeta, niko s nikim ne sarađuje, svi su međusobno i svađe. I on bukvalno nema zvaničan, ono što se kaže, branik odbrane. Ne postoji. Znači, čovjek može da radi bre šta god hoće. To on i dokazuje, vidite, svaki dan neki eksces i mi se smejemo njegovim delima i nedelima, mi se smejemo i to sve traje 1-2 dana i to je to. I tu se sve završava. I onda se posle neko ljuti kao šta ti sad, kao šta hoćeš ti si Mojsije, ujedinitelj nacije, vamo tom. Ne, ja sam običan čovjek iz naroda koji pre svega ima ozbiljnih problema sa ovom vlašću. Nisam potkupljiv, nisam onaj koji se plaši, to sam valjda dokazao kome zna.
tu sam, ono što se kaže, da samo dam otvoreni poziv, da se svi okupimo oko jednog strateškog cilja, da zaboravimo i te podele i sujete i komplekse i politiku i političke platforme i sve, da se stvore normalni uslovi u državi, da se stvore normalni uslovi za normalne neke izbore, pa narod neka bira te političke opcije i sve ostalo po svom ubeđenju, po svojoj proceni i po svojoj volji. Eto, samo to. Znači, samo mi je cilj da se svi ujedinimo protiv ovog zajedničkog neprijatelja, to je strateški SNS i Aleksandar Vučić. Eto, toliko. Pa eto, danas imamo podršku, eto, pozvao bi sve vezano za Srbin Info ispred Happy televizije. Mi ćemo doći, pozvali smo i ljude, doći neki moji drugari, prijatelji. Eto, znači, po strani sad da li to neko nešto zaslužuje ili ne, ja sam uvek tu. Doći ću da se opozovem, treba stati u zaštitu ne samo Zlatanovića, nego svih tih alternativnih medija koji se eto bave da može narod jednostavno da čuje pravu trenutnu sliku na političkoj sceni koja je od, znači ono što se kaže, društvenog značaja. Eto, toliko. Budite mi pozdravljeni, pa eto danas od 6, ja mislim da je tamo, Biću ja tamo, radit ćemo live, pa eto da ispratimo i tu situaciju. Sutra smo pozvani da podržimo studente, iako opet kažem, studenti ko studenti, oni samo za svoje, mada eto, mi utičemo na njih, privatno razgovaramo jer kažemo da je narod ljut, revoltiran, da ne možete vi samo da izađete na ulicu za svoje interese, a za državni i nacionalni da vas ne zanima, jer vaši roditelji kod kuće verovatno imaju isto problema, i finansijskih i svih ostalih, a to je sve posledice i uzrok ovakvog vođenja države. Oni ćute, da li su uplašeni, ne znam, ali dobro, bitno je da studenti, eto, pre neki dan jedni, sad će drugi, bitno je da postoji to neko nezadovoljstvo koje se viđe na ulici i bitno je da se to sve sutra ekstra kanališe na nekom globalnom protestu, mislim ne protestu, nego skupu ispred predsjedništva, gde je po meni, moje želji, moje, ne znam, viziji, da to bude dan D ili. Znači, ili ćemo stvarno da dođemo tog dana kada budemo odredili taj datum, da se ozbiljno, brojčano suprotstavimo ovoj vlasti, kada dođe veliki broj ljudi, nema potrebe za neredima, bilo šta, tad postoji samo narodni ultimatum. Samo narodni ultimatum i gde može da se kaže, imate sat vremena da podnesete ostavke i to je to. Ali treba da izađu svi i treba da izađe više ljudi, da nema podela, da nema sujeta, da nema kompleksa i da smo svi tamo jednaki kao građani. Nema vođa, nema ničega. Me razumete? Jer na pojedinca vođu ili bilo šta lako ova država nađe instrumenta da izvrši uticaj, ucenu ili da ne pričamo one druge stvari, podmićivanje, plaćanje ili bilo šta. Tako da eto, to je to. Budite mi pozdravljeni. Kazna je tu. Nije ni prva ni posljednja. Sve najbolje, prijatno.